Sorry, da li da probudim Ćaleta ili ne? 99% je glasalo da probudim, tako da ljudi, idemo da probudimo sad Ćaleta. Znači, ljudi, ne smem, ne možete da verujete kako ne smem, tako da ljudi, lajkujte klip, idemo da ga probudimo. Ora i sve zbog vas, ljudi, tako da ljudi, krećemo. Drugi otišu kući, ljudi, ja sam došao, sad vremena sam se vrtio po krevetu, vidite kako mi je nos crven, brate, kao paprika, paprika, Ljudi, ovde spavamo, Ćaleta, ja ti sve to, nemam sve to u kući, jemo te moram palit da se dolazi policija, brate. Znači, bolje beži iz kuće. Evo ga. E, dolazi policija za 2 minuta. Sali pičku jedna. Izašu iz kuće, ljudi. Bežite u kurac. Lajkujte klip, ljudi, vidimo se.